šefa 96, 97 marketing, TV Pink. Nalazimo se u centru Beograda, Dorćol, Knez Miletina 46. U novom, fantastičnom, prelepom stanu od 32 kvadrata. A to je Fonto Jackpot ove nedelje. Da. Ako želite da ovaj stan bude vaš... I ključić, i ključić. Okrenite odmah 041-222-333. Fonto. Srećno. Da. Kakav stan, a? Kakav pogled. Kakva igra. Da. The fun has arrived. Walt Disney vam poklanja najveću novogodišnju čaroliju. That one hurt him. Are you sure it's water sanitary? Piranha! Od 2. januara u svim bioskopima. Tarzan. Distribucija Bandu Film. Kakav je tvoj pogled na svet? Da li na život gledaš širom otvorenih očiju? Film je, kažu, imitacija života. A život... U njemu je tvoj pogled često sužen. A ponekad ti se čini da je sve crno. Unesi malo svetla u tamu. Osvesti se. Dođi na fest. KB, Vojvode Stepe 299-đ. Mogu li da vam pomognem? Ah, konačno smo završili sa selitbom. Koliko prašine i prljavštine. I gomile prljavog veša, zar ne? Da, zato moja žena traži stvarno dobar prašak. Skup. Ali dobar prašak ne mora da bude skup. Evo, uzmite Bonux i ja ga koristim. Bonux? Da, pere dobro, a veš prosto odiše čistoćom. A možete i da uštedite koju paru. Bonux vam nudi izvrsnu čistoću i izuzetnu svežinu po niskoj ceni. Najzad, sve je potpuno čisto. Čak i miriše na čisto. Siguran si da prašak nije bio skup? Mislim da smo ispali genijalci, zar ne, deki? Bonux, izbor mudrog kupca. Uvoznik i distributer, Nelt, Beograd. Hiljade razloga da dođete. Joey Catlin se ne ponese. I sam pogled na onog drugog im je mrzak. Ali kad su na vezi preko interneta, njihov svet je jedan. This woman is the most adorable creature. Tom Hanks, Meg Ryan, stigla vam je pošta. Cole, what's wrong? Don't move. Don't make a sound. Šesto čulo. Distribucija Pandur Film. City Records. City Records.
ekskluzivni uvozni mebel štofovi i zavese svih vrsta. Vaša ideja postaje stvarnost uz prodavnicu ideja. U novu 2000-itu zakoračimo zajedno sa Ekstra Tombolom. Prvo izvlačenje na televiziji Pink u subotu, 15. januara. Potražite srećni tiket. Super jackpot Hyundai Coupe. Jackpot najnoviji Hyundai Accent. Ekskluzivni sponsor Diana Stara Pazova. U vremenu kada je ljubav branjena životom i čašću, kada je bilo dozvoljeno voleti samo pogledom i rečima, dogodila se ljubav, jača od života, od časti. Ljubav koju je samo smrt mogla suditi. Onjegin. Prema poemi Aleksandra Puškina. Oh, baby, you're so good. Oh, yes, I am the best. Kad je zima i kad veje, racional kuva, peče i greje. Racional, šporedna čvrsta goriva i struju, idealan za stanove i kuće. Ako želite radijatore vruće, racional, jedinstveni izvor toplote za kuvanje i etažno grejanje. Alfa Plam, Vranje. Mineralna voda, Soko, izvor vašeg zdravlja. Kada treći milenijum bude dodirnuo zemlju, još 24 časa putovaće polako. Od zemlje do zemlje, preko svakog kontinenta. Mnogi će čekati da dođe do njih. Mi smo se pobrinuli da odmah stigne do vas. Gde god da ste, uđite prvi u treći milenijum. Mobtel, vaš mobilni operator. 6296-97-MARKETING Obratite pažnje, gledajte pravo ekran, naime Fonto ima pravi predlog šta da radite kad nemate šta da radite. A ja sam ubeđen da će sada moja prijateljica Maja Nikolić reći neverovatno, stan u Beogradu. Neverovatno, ovonedeljni jackpot je stan u centru Beograda. Očekuju vas i Dajavomatis kao i brojne robne i novčane nagrade. I ne zaboravite, ovonedeljni jackpot je stan u centru Beograda i zato pozovite odmah 041-222-333. Fonto. Sa srećom.